Dušan Vojvodić, novinar i vlasnik Za medije, koja je o brutalnom prebijanju srednjoškolca Borisa Brnzanovića u noći između petka i subote prva izveštavala, danas je najpre telefonom dobio upozorenje od vlasnika noćnog kluba 54 ispred kog se tuča dogodila, a onda je ispred prostorija firme došao čovek za koga se pretpostavlja da u klubu radi kao obezbeđenje sa namerom da zaustave, kako kažu, negativno izveštavanje o ovom lokalu. Zbog toga je preskonferenciju obezbeđivala policija. Vojvodić je rekao da ovo smatra pritiskom na novinare. Od trenutka kada se sve dogodilo do danas neprekidno pojačava pritisak aktera tog događaja, zapravo nasilnika, na momke koji su svedoci i konačno taj pritisak je kulminirao i na medijsku kuću Za medije koja je inicirala slučaj, pa nas evo na ovoj preskonferenciji čuva i policija. Neposredno pre preskonferencije dobio sam poziv gospodina, ja ga po nadimku znam, Talijan, koji je vlasnik noćnog kluba 54, pa poziv na nivou upozorenja, pritajene pretnje, da bi trebalo da se malo raspitam o tome pre nego što nešto objavljujem, da mu štetim poslu, ugledu i tako dalje. Iza toga je jedno lice, ja ga takođe znam, Dražen, po nadimku ime mu je Dražen, nadimak mu je Crnogorac, takođe došao pokušavajući da raspravi sa nama šta se dogodilo te noći i da nam objasni neku verziju, njegovu verziju te priče. Inače, taj Dražen je bio prisutan tokom događaja. Mi smo ovde, svi u ovoj prostoriji, verovali da je on obezbeđenje. Meni se predstavio i kao obezbeđenje i kao gost kafića, pa ne možemo da utvrdimo da li je obezbeđenje ili gost. Očigledno je vrlo zainteresovan da ova priča stane. Tada sam pozvao policijsku upravu Zaječar, obavestio ih o svemu, policijska uprava je poslala policajca. Preskonferencija koju su prisustovali pretučen momak, njegovi roditelji, ali i drugovi škole, sazvana je zbog, kako roditelji tvrde, sporog reagovanja policije i tužilaštva. Saznanja o vinovnicima napada su postojala još u subotu, ali su oni slobodno šetali gradom, sedeli ispred srednje škole, pa su učenici i svedoci tuče bili vrlo uplašeni i zabrinuti. Službenik policije pokušao je zainteresovanoj javnosti da objasni proceduru u ovakvim slučajevima. Policija radi po nalogu tužioca i u skladu sa zakonom, u skladu sa nekim rokovima. Jedno je šta bi možda voleli građani, onako laički gledano, drugo je šta može da se uradi. Lišenje slobode lica, znači zagarantovanih ustavom, zagarantovanih prava, jedno od najvećih kršenja ukoliko se ne radi u skladu sa zakonom i ustavom. Tako da, po predmetu je neophodno raditi i radili smo od, kažem, prvog dana i, nažalost, ono što je nama falilo, a fali i danas, jesu jedna od ključnih stvari koje u svakom ovakvom događaju se prvo i traži. Kada pozovete tužioca nakon nekog narušavanja, prvo i osnovno pitanje jeste o kakvim se povredama radi. I to je ključna stvar i jako je bitna. Jednostavno, zakon o javnom redu i miru propisuje, znači, prekršaje, imamo krivični zakonik, propisuje krivična dela. Između događaja, nekad, mislim da i u ovom slučaju se baš o takvom događaju radi, je tanka nit bila između prekršaja i krivičnog dela. Apsolutno u tome ide i prilog to što se tužilac tek sada izjasnio da se ipak radi o krivičnom delu. Nasilnicima je tužilaštvo danas odredilo zadržavanje do 48 sati, a naša medijska kuća je pretnje koje su nam upućene prijavila policiji i udruženjima novinara.